c'est le moment de vérité. Les derniers électeurs ont voté. Dobro, to je to. Dakle, ovo je, znate ono, no comment, čuveni oni ovaj, komentari televizijski, bez komentara praktično. Dobar dan, dobrodošli u još jednu jutarnju kafu. Ovdje je Ivan Sinić, advokat. Vi ćete, naravno, postaviti svoje pitanje. Mi ćemo pričati malo o nekim temama o kojima, boga mi, nismo često pričali kad je ova emisija u pitanju. Ali, u svakom slučaju, dobrodošli jeste. I ako imate kafu ili čaj, ja mislim da bi meni danas ovako malo čaj više prijao, s obzirom na stanje nazebljenosti kod mene. Ovo što smo vidjeli, naravno, jeste da je pobedio Macron, Emmanuel Macron u Francuskoj, i to će njima biti novi predsjednik sljedeće 5 godine. Pa šta im Bog da, mislim, eto tako. Kako ste, Ivane? Izabrali su sami, tako da će i, da kažem, osjetiti posljedice svog izbora. Da li je dobar, da li je loš, vreme će pokazati. Hvala na pitanju. Dobro, ja ću ipak popiti kafu, obzirom da sam prvi put kod vas u gostima, i da kažem, popiti prvu jutarnju kafu sa vama predstavlja jednu vrstu doživljaja, tako da ću ipak se opredeliti za kafu. Nego za čaj. Ja sam se isto opredelio za kaficu, ali samo kažem, ako... Dragi gledalci, to su naši prijatelji. Mislim, ja kažem dragi gledalci, ali mi smo svi zajedno u ovoj priči. Oni su tamo negde, mi smo ovde negde i... Pa zato i jesmo tu. Družimo se. Zato i jesmo tu. Jesmo, da kažem, u ovom poprično skromnom ambijentu, ne zato što, ne znam zašto, nego jednostavno nama su gosti dragocini, vi ste dragocini, ne treba nam neki drugi glamur tog tipa, takva je postavka i držat ćemo se nje dokle god ovo bude išli. Bitne su teme i bitne su ko priča o tim temama. Tako je, bitno je da ćemo imati šta da kažemo. E, tačno tako. A vi isto ćete imati šta da kažete ako pozovete 265-0485 i postavite neko pitanje. Pazite, ja već imam jedno svoje, ali krenut ćemo po redu. Još jednom, dakle, Emmanuel Macron pobedio, ali to nije sve za početak. Obavezno ćemo vam reći sljedeće obaveštenje. Obaveštavamo gledalce televizije Naša i korisnike usluge IPTV, IPTV što se piše, da je od strane ovog kablovskog distributera došlo do izmene pozicije našeg kanala. To znači više nije na onom kanalu gdje ste navikli da ga tražite. Od sada umjesto, evo ovo, od sada umjesto na poziciji 125, možete nas pratiti na kanalu 518, 518. E sad, trebalo bi sada da to nađete i da memorišete ako već niste. Znači, 518, u ime svih zaposlenih na televiziji Naša, hvala vam na razumijevanju, potražite nas i to što, ko što rekoh, memorišite na ovom kanalu 518. I naravno, ostanite sa nama, ostanite naši verni gledaoci kao što ste i do sada bili. Čućete ovo još jedan put obaveštenje. I još jedno odmah obaveštenje da kažem, oni koji su propustili da vide ili žele još jedanput da vide intervju Zorana Zajeva, lidera SDSM-a, odmah posle jutarnje kafe u 12 sati ćete to moći da pogledate, zato što kažu da je već to prevazišlo neke normalne interesovanja, već su postala već ogromna interesovanja, te tako ćemo i to da repriziramo posle ove emisije odmah u 12 sati. Jups. Ja ću vjerojatno malo i da se zakašljam tu i tamo, neka mi bude oprošteno. Ja nekako ne umem da kažem, ljudi, bolestni sam, ostaću kod kuće, pa neka ide nešto drugo, pustite neki film. Već ću da budem tu i družit ćemo se kako smo i zacrtali. Nama od 11 sati stiže Mirko Butulija, dakle, predsjednik Automoto Saveza Srbije, ali o tom potom. Ivane, krećemo. Može? Naravno. Dobro. Da prvo nam kažete par stvari. Kako je opšte stanje našeg pravosudnog sistema i pravnog poretka? Onako što kažu iskreno vaše viđenje. Pa moram da kažem da stanje u pravosudnom sistemu nije najsjajnije. Ne mogu da kažem da se ne radi na tome da bude bolje, ali prosto godinama i decenijama unazad imamo jedan trend urušavanja našeg pravnog poretka koji je izazvan različitim uticajima. Znači, ti uticaji su bili nekada intenzivniji, nekada manje intenzivniji i skoncentrisani su u odnosu na različite, da kažemo, okolnosti kroz koje je naš pravosudni sistem prolazio. Tako da u ovoj fazi, odnosno u ovom momentu, naš pravosudni sistem kao da počinje da se diže iz, da kažem, pepela, odnosno kao da dolazi neki novi početak i da se praktično kreće od nule. Što možda može biti dobro,
a možda i neće biti dobro, vreme će pokazati. Ono što je jasno jeste da se u nekoliko navrata pravio diskontinuitet sa prethodnim pravnim sistemima i sa prethodnim pravnim uređenjem, što je po mom mišljenju nešto što nije možda najbolje rešenje, jer pravni sistem jeste jedna živa stvar. Kad kažem pravni sistem, smatram pod njim skup svih pravila, odnosno svih zakona, svih institucija koji funkcionišu u našoj državi, u našem društvu, koji, da kažem, obezbeđuju neki sistem funkcionisanja pravne države, odnosno pravne zaštite. U nekoliko navrata imali smo diskontinuitet, imali smo i tu čuvenu reformu pravosuđa, pa smo i pre te reforme pravosuđa imali takođe pokušaje reformisanja pravosuđa. Imali smo masu novih zakona i propisa koje smo implementirali u naš pravni sistem, a koje su nekada dali rezultata, nekada i nisu dali rezultata. Ja sam sklon da budem vrlo uzdržan i oprezan prema novotarijama, kako ih ja nazivam, kada se uvode u jedan pravni sistem, jer smatram da sve što je novo, da se prema istom mora pristupiti na jedan odgovarajući način, odnosno uzdržano u smislu da se ne mogu praviti rezovi, odnosno ne može seći tek tako i na prečac, odnosno preko noći, ne samo u smislu pravnog sistema, ali mi kao društvo smo se navikli, na primjer, godinama da idemo u sud da overavamo ugovore. Došli su nam ti takozvani notari koji su trebali da predstavljaju evoluciju u našem pravnom sistemu. Da li su oni opravdali ili nisu opravdali svoju ulogu i svoje očekivanja, možda je prerano da se o tome izjašnjavamo, ali lično smatram da je to takođe novi institut koji nije bio neophodan našem pravnom sistemu. Smatram da su sudovi tekako bili pozvani i obučeni da i dalje nastave da rade poslove koje su do sada i radili, a naročito imajući u vidu činjenicu da mi kao društvo ipak imamo više poverenja u autoritarnost državnih organa, odnosno pravosudnih organa, nego jednog pojedinca kome je država prenela poverena ovlašćenja, odnosno javna ovlašćenja. Pa tako da kažem i javni beležnici, odnosno javni izvršitelji koji predstavljaju Malo o tome. To je vruća tema i poprilično, bar meni, nejasna. Prvo mi nije jasno zbog čega su uvedeni notari. Vi kažete da država... Ko u državi? Ko to može da uradi? Ne, da vam kažem... Kako dolazi do tih? Nije to proces. Nije to proces koji možemo vezivati za personalizaciju. Da personalizujemo, da kažemo, ne znam, neko je ne u državi. Da. Prosto to je proces koji je otpočeo godinama unazad. I on se, da tako kažem, krčkao, kuvao, na neki način stičem utisak kako vreme prolazi da je on kao vruć krompir došao u momentu kada je došlo do promene vladajućeg establishmenta u našem društvu. Pa je ustanovljen 2014. godine. Dobro. Pa se onda, da kažem, tadašnjoj, odnosno sadašnjem vladajućem establishmentu pripisalo da, ne znam, je on imao nekakav interes da se to posebno involvira, uvede i tako dalje. Ali ne možemo da budemo nerealni, da zaboravimo da je nacrt tog zakona, odnosno da čitava ta priča oko notara je krenula mnogo ranije. Šta su stvarni interesi, odnosno zbog čega je taj takozvani notarijat uveden u naš pravni sistem? Ono što najčešće sluša u medijima jeste rasterećenje sudova. Nećemo medije da uzimamo kao nekog ko je merodavan. Pa dobro, oni su kreatori javnog mnjenja, odnosno sredstva javnog informisanja, da kažem, najčešće i prenose neke oficijalne, odnosno zvanične stavove. Ili nešto rade malo drugačije, pa onda se unosi možda malo i dodatno zabuna. I konfuzije, i tako jeste. Slušajte, kad nema neke jake interesantne vesti, onda ćemo da na naslovnoj strani napišemo nešto što će da skrene pažnju. Apsolutno. Da li su bili neophodni? Po meni nisu bili neophodni. To. I ono što mene, da kažem, negde intrigira jeste lakoća s kojom se, da kažem, država odrekla tolikih sredstava. I to. Toliko kolača, ta lakoća. I ne mislim da je država to uradila svojevoljno. Više mislim da su to, da kažem, bili uticaji, odnosno posledice nekih procesa približavanja Evropskoj uniji, otvaranja ovih ili onih poglavlja, gde vi da biste otvorili neko poglavlje morate da uradite i nešto što nije u duhu tradicije vašeg društvenog uređenja, odnosno pravnog sistema. Ivane, znao sam. Ne želim da zvučim populistički, pazite, ne želim da zvučim populistički. Naravno, znači, kada se tako nešto nametne, tu se onda stvori neki mikrointeres i od čitave te priče
gleda se da se nekakav maksimum, da se maksimum izvuče. Prosto za takvo jedno krupno pitanje kao što je uvođenje novog instituta u naš pravni sistem, mislim da nije bila prioritetna volja da kažem same države, već mislim da je to na neki način ipak bio i uslov kako bi se na neki način proces tih evropskih integracija, pošto ja nisam, da kažem, iz te struke i o tim evropskim integracijama i ne znam mnogo, pravo da vam kažem, ni ne trudim se da se time bavim. Zanima. Pa dobro, donekle. Ajde ovako, neko želi da se uključi u priču, izvolite, halo. Halo, dobar dan, poštovanje, Tupko je ovde, jedva sam vas pronašao. Jeste, tako. Zašto? Taman sam pomislio, pa nestalo je bilo slike sa našeg programa, kažem, taman sam pomislio da je država stvarno počela da sprovodi svoje zakone, da su vas pohapsili sve, međutim, oni vam samo promijenili frekvenciju. A ste vi na tom IPTV-u? Jesam. Evo, Apo Tupko. Zapišite vi, s obzirom na mladima, da ne pamtite. A kako beše ono, pametan, pamti, ne, zaboravim, a ne, glup, glup piše. Piše. A, ne, glup, aha, pametan piše, a glup pamti. E, da. Onda vi zapišite, Tupko. Kako da ne, evo, sad sam se locirao, sad znam gde ste. 518, pa to se memoriše, zapamtite to. Dobro, dobro. Na IPTV-u. To smo već rekli, recimo što nam. I kako stojimo sa pravnim sistemom kad je naša država Srbije u pitanju? Samo sam htio da vas pozdravim, normalno da sam snašao i da pozdravim vaše gosta. Moja je teorija, znači čim položiš sudsko pravosudni ispit, odmah ulaziš u šesti krug pakla Danteo. Bivše sudije, advokati, znači to je 10. krug pakla, a bivši policajci, advokati, to je 16. krug pakla. Ko sa njim ima posla, sa njima, taj, evo nek se javi neko ko ima dobro iskustvo s advokatom, naročito prilikom razvoda braka. Tupko, moram odmah da reagujem. Molim. To je jedan stereotip koji poprilično... Ne, to je moja teorija, izvini, molim te, prijatelju, a uskoro ćemo da vidimo ovo sad ide vaše... To je stereotip, nije samo tvoja teorija, Tupko, zato što nisi jedini koji kaže ne želim da imam posla sa advokatima, odnosno svako koji je imao posla sa advokatima kao da je sadio tikve sa đavolima. Pa čekaj, sad ide vaša izborna skupština, sad ćemo da vidimo prijatelju tu karatisti kad se umešaju advokati, pa ovi... Neće se tu, Tupko, naša izborna skupština će biti 10. juna po redosledu onako kako je zakazana od strane Upravnog odbora Advokatske komore Beograda i nema potrebe da tu za nikakvim karate zahvatima. Prosto advokati su ipak neka vrsta intelektualaca i ipak neće dozvoliti sebi da im se dešava nešto što se dešava u ostalim segmentima društva. Ja duboko verujem u to. Naravno da i kod nas ima različitih intencija, različitih uticaja iza kojih stoje možda ovakve ili onakvi interesi, ali sama advokatura je živi organizam i sama advokatura... Pa šalim se, normalno, ja evo navijam, pošto ja uvijek navijam da žene budu na vlasti, evo ovaj put ako uslušite moju molbu, nek bude Zora Dobričanin Nikodinović, vaš predsjednik. Zora je sjajna koleginica i sjajan čovjek, ali mislim da njene šanse nisu baš značajne, imajući u vidu da kažem da tu ima i kandidata koji su ipak malo, da kažem, imaju veću specifičnu težinu u radu, odnosno u tradiciji Advokatske komore Beograda. Šalim se, Ivane, pa to je odraz našeg društva, kao što je sudstvo, advokatura, školstvo, zdravstvo. Normalno, mi svi znamo sadašnji trenutak gde živimo i naše okruženje. Ja se borim za bolje sutra. Od kad sam se rodio, non stop sam u nekim reformama. I što se tiče notara, eto i to pozdravljam, mi smo imali taj sistem notara još pre 100 godina, ali nažalost kad su došli komunisti, ti znaš ako su oni to rešavali, je sada... Pa nisu, neće da bude baš da su komunisti sve upropastili u ovoj zemlji. Mi smo od 45. pa do neke 85. 90. po nekim, da kažem, mojim saznanjima koji proizilaze čitajući neke istorijske spise, razgovarajući sa ljudima koji su bili savremenici tog vremena, ipak permanentno gradili
jedno društvo i gradili jedan pravni sistem. Možda on na početku, odnosno neposredno nakon Drugog svjetskog rata, nije bio najpošteniji, ali je bio progresivan i iz godine u godinu, iz decenije u deceniju mi smo bili sve jače i jače društvo. Naravno da kažem da postoje i pretpostavke koje tvrde da, ne znam, da nas je komunizam unazadio, ali ipak neke vrednosti iz tog vremena ne možemo da vrednujemo. Pre svega i kadrovi koji su se rodili u tom vremenu i dan danas predstavljaju možda nešto najbolje što imamo, pa evo i samoj advokaturi. Sama advokatura, vi ste spomenuli Zoru, evo ja ću se nadovezati, mi imamo kolegu Dragoslava Ćetkovića koji je 55 godina advokat, koji je menjao sudsku praksu u bivšim jugoslovenskim republikama, postupao je kao advokat još pre 40 godina, kada smo imali, da kažem, ovu saveznu državu. Prema tome, ipak mislim da bez obzira što se stiče, odnosno stvara utisak u javnosti da je, ne znam, komunizam najveći uzrok zla koje nam se dešava posljednjih 25 godina, ne bih bio toliko hrabar da to pripišem isključivo komunizmu. E, dobro, gospodine Tupko. Da, slušam vas pažljivo. Ja mislim da smo sada iskoristili odličan tajming za današnje uključenje, je li tako? Tako je. Dobro, pozdrav nasmejanoj gospođi Tupković. Čim se pomerimo, ja ću da je prenesem te pozdrave. Molim vas, zato što pretpostavljam da je nasmejena, ako je ona nasmejena, onda ste vi, gospodine Tupko, radili prave stvari u pravom trenutku. Hvala puno. Ovo je gospodin Tupko koji, kad neko sa sebe kaže da je Tupko, onda vjerojatno nije, i to smo čuli, je li tako? Pa dobro. Ali neće svi da kažu, da nisu svi iskreni. Neće svi da se legitimišu, tako da... Neće, šalim se malo. Sjajan sagovornik i sjajan gledalac. Sjajan sagovornik, a on ovako to malo iz svog ugla, što je meni strašno simpatično, pa eto, dobio dobru minutažu. Ajmo dalje. Da li je moguće, sad je to ono što je meni zanimljivo. Ajmo prvo da pitajem moje pitanje, da ne zaboravim sobstveno pitanje. Dakle, ovako se radi. U pitanju jedno vrzino kolo. Sad kaže, neko će sad svoje primere da iznosi, pa vi iznosite svoje. Neka, pa zato i jesmo tu. Ne, evo, konkretno, u jednom trenutku raspada se jedna firma, odnosno lošim poslovanjem. Tiče se radio MIP-a u Partizanu. Dobro. Radili smo svi zdušno 10 godina za taj MIP, za taj Partizan, futbolski klub. Da bi na kraju to sve nešto lošim rukovođenjem to potonulo, 13 plata nekih nismo dobili. Sve to je istina, to sve postoje dokumenti. I naravno, posavjetovali smo nas da tužimo taj MIPOS koji je tada radio to za Partizan, a nismo znali sve te Začkoviće, nismo znali da je neko, par njih to registrovalo negdje na nekim ostrvima. Pa čuda živo. E sad ide ovakva priča. Kreće taj proces i da bi pokrenuo proces treba da napraviš tužbu. I tu smo sad došli. Nemaš 13 plata, nemaš zašto pas da te uvede, nemaš kin debele banke, a ovdje ti tražiš 27.000 dinara za sudsku taksu, da bi pokrenuo proces. I sad se ja pitam, a kako taj što nema pare, što nije dobio platu, da tuži nekog ko je pun kao brod, zato što je, i onda smo išli, pitali da li je to moguće. U Americi postoje ljudi, advokati, koji, kad je nešto sigurno kao slučaj, kažu, ok, evo ti moja vizitka, ja ću to da ti završim, ali sa neke bolji procenat, a ti, prijatelju, nemoj da to ti se sikiraš za pare, ja ću to sve. Ali ovdje, boga mi, toga ne beše. Znate zašto nešto? Zašto? Zato što je kod nas pravna izvestnost na nuli. Imamo situacije koje su gotovo... A ne zna se šta će da bude. Ne zna se šta će da bude. Ja, vi ne možete da garantujete nikom ništa. Ja, hoćete da vam kažem u ovom slučaju što je bilo? Kažite. Ništa. Dakle, ništa. Kaže, to ćete iz stečajne mase, to se nikad nije dogodilo, zato što su se odlučili... Pa dobit ćete iz stečajne mase nekakav neznatni, ako uopšte postoji imovina. Poništili su firmu, otkazali sve i sudija meni rekla, više ta firma ne postoji, doviđenja. A vi platili taksu? Platio. Platio taksu i evo, kažem javno, to je na bruku i sramotu i nada se da će možda ovo novo rukovodstvo Partizana da se seti svojih novinara koji su i po kiši i po vodi i u vatru i kako god je bila atmosfera, trčali za fudbalerima, pravili priloge, pratili Partizan, promovisali ga u tom smislu u sopstvenom mediju da bi na kraju neko rekao, a pazite sad ovo, mi s tim nemamo nikakve veze. Pa to možda nije fair. Ajmo i o toj kategoriji. Sigurno nije fair. Međutim, ono što moram da vam kažem nešto, u pravnom saobraćaju nema emocije. Moramo biti realni. To nije fair, verovatno nije fair ako ste 10 godina... Ne samo ja, nego nas. Ako ste 10 godina svog života ostavili za jednu instituciju. Partizan je institucija i to je jedna od najvećih u našem društvu.
ne zato što ja navijam za Partizan, nisam neki, da kažem, zaluđenik, ne idem na utakmice, ne pratim fudbal ni košarku, prosto jednostavno nemam interesovanja za to, međutim Partizan je velika institucija. I mislim da tako jedna institucija treba da ima jedan poseban odnos prema ljudima koji su utkali svoju životnu energiju, svoje vreme, svoj rad. A to je jednaka drugo pitanje. To je ljudske, to je ljudska kategorija. Pitam, ovo sam dao kao sopstveni primjer, zato što nemam drugi, nemam tuđ, ja imam svoj. Da. I onda pitam, a šta ljudi koji nemaju pare, kako da oni potraže pravdu? Zašto se pravda vezuje za neku lovu ako imaš, ako nemaš, šta ti mogu? To su efekti... Pazite, i onda prete. Meni taj advokat koji zastupa Partizan rekao, pazi ti šta radiš... Platiš troškove. Platit ćeš troškove, tako. Platit ćeš, još ćeš ti mene da platiš. Neki baš bezobrazan čovjek bio, veoma bezobrazan, nadobudan. Jeste vaš kolega, ali daleko od toga, da je bio pristojan. Čak nije bio ni pristojan. Kolega brani svog klijenta, znate... Pa ne može, ne mora tako da ga brani. Ne moram otkud uzme pa da me tuče po glavi. Pa dobro, ne bi vas svakako. Siguran sam da vas kolega ne bi svakako tukao. Verovatno je da kažem i to bio neki moment, jer nije lako biti ni advokat i zastupati svačije interese. Hoću da pričamo o nekim konkretnim stvarima, da vidimo šta naš narod, običan čovjek, evo kao što sam ja, može da očekuje od ovog pravnog sistema, kako da se zaštiti, kako ga država štiti u tom smislu, odnosno, da li to neko vrzino kolo, da li tom vrzinom kolu može nekako da stane u kraj, ali hajmo da stavimo... Ne može. Odlično, samo da sad vidimo ko se javlja. Može? Može. Može. Izvolite. Dobar dan, nešto, pozdrav za vas i za vaše gosta. Izvolite. Pa ja bi da iznesem jednu konstataciju o našem pravosudnom sistemu. Ajde. Ali koja nije baš ružičasta, bit će vrlo kratka, ali šta ću reći, ono što ja mislim, ne mogu sad da pričam. Kažite sobstveno mišljenje. Naravno. Evo ovako, ja ga ne bi nazvao pravosudni, već krivosudni sistem. Ja ne bi ga nazvao pravosudni, pa evo, sad ću da kažem. To je taj sistem koji se u nekim zemljama zove pravosudni, kod nas naravno to je krivosudni, to je bunar, kod nas je bunar, tamni vilajet, dno dna. On ne postoji, to je jedno obično udruženje koje od 2000-te služi za pljačku države i naroda, pljačkarske privatizacije itd. Jedina svetla stvar u našem pravosudnom sistemu su te presude i ti slučajevi gde su obični prekršaji, neki saobraćajni, to nešto sitno što tajkunima i ovima koji su gore nije potrebno. I to je to. Prema tome, ovde se po zakonu može kupiti i ono što je tuđe. Mogu se otpustiti silni radnici. To nema nikakvih problema. Kod nas sin tajkuna pre 2-3 godine vozeći kroz Beograd 100 na sat prođe kroz crveno svetlo, ubije devojčicu, od zatvora ni traga ni glasa nikad neće ni biti. I uz to, pazite sad još jednu stvar. Treba kod nas, kad neko traži, to vaš kolega zna, to vaš sagovornik sadašnji zna i s ovim ću završiti, kad neko traži advokata da ga zastupa pred sudom, on ne traži advokata koji je pametan, već onoga koji ima jake veze da mu završi za određene pare, određene stvari. Toliko o našem pravosudnom sistemu. Hvala puno. Hvala. Prijetno. Pa evo još jedan stereotip. Još jedan stereotip, nije to baš tako. Ne zato što sad želim da branim bilo koga, nije to baš tako da... Ne, pričamo konkretno, iskreno. Da, nije to baš tako da, naravno da postoje anomalije u svakom segmentu društva, pa i u našem pravosuđu, ali nije to baš tako da se advokati biraju isključivo po tome ko ima kakav uticaj, ne znam, ovakav, onakav, lični, politički i tako dalje, i da je to odlučni razlog prilikom izbora advokata. Prosto... ima i toliko predmeta, ima i toliko stvari da negde se možda mogu i potkrasti greške, ali naravno da situacija u našem pravnom sistemu nije ružičasta. Ali ne samo zbog konkretnih pojedinačnih slučaja, već upravo iz nekih sistemskih razloga. Ono što je po meni najstrašnija stvar u našem pravosudnom sistemu jeste neujednačenost sudske prakse. Ne može sud u Čačku da sudi drugačije od suda u Požarevcu. A da se događa? Događa se. U procesnim stvarima, pazite, ne govorimo mi sad o presuđenju, o donošenju odluke, znači kako je sudija izveo zaključak na osnovu izvedenih činjenica, dokaza i tako dalje, nego govorimo o čistim procesnim stvarima, odnosno o pravilima postupka. Znate, vi imate pravo da se dogovorite, sporazumete gde ćete da se sudite. Da li ćete da se sudite u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu i tako dalje i tako bliže. To su neka osnovna procesna pravila. U tim situacijama
ne sme da bude disproporcije u odlučivanju sudova istog ranga. Prosto ne može. To stvara jednu lošu sliku, šalje jednu lošu poruku. Pazite, ukoliko je jedan sud uporan da se sudi na njegovom području i pored toga što su se stranke dogovorile i sporazumele da se sudi na području drugog stvarno nadležnog suda, pa zašto je taj sud uporan da se sudi na njegovom području? Zašto kada upravo imamo jednu kontraindikaciju koja se odnosi na preopterećenost sudova, kada sudovi jedva čekaju da se reše predmete, tako da im on ne bude pošast i tako dalje. Šta je ovdje slučaj? Znači, to stvara, ne mora ni da znači da tu postoji nekakva zla namera, ali takvo postupanje, kada sud uporno ignoriše pravila postupka zauzimajući nekakav stav, pazite, ne može svaki sud, kako mu padne pamet, da zauzima stav. Šta to znači? Znači, sud osnovnog ranga zauzima stav. Evo, vratit ću se na javne izvršitelje. Imali smo situaciju pre jedno 3 do 4 godine da je izvršno odelenje osnovnog suda. Pazite, osnovni sud je sud najnižeg ranga. Izvršno odelenje, sam naziv kaže, to je izvršno odelenje, oni ne sude. To je procesni sud. Kad kažem ne sude, izvinite, nisam se možda pravilno izrazio. Prosto, izvršni sud je procesni sud. Nema izvođenja dokaza, nema upuštanja u raspravljanje. Prosto utvrđuje se ispunjenost uslova da se sprovede neka pravnosnažna sudska presuda ili da se po nekoj verodostojnoj ispravi, odnosno fakturi i tako dalje, sprovede neko izvršenje. Taj sud najnižeg ranga je tada napravio svoju sednicu i oni su zauzeli stav kojim su derogirali aksijom pravne nauke. Sve ono što smo mi učili na fakultetu, ne znam, na pravosudnom ispitu, a to je da je izvršna isprava, odnosno jedna pravnosnažna presuda ili pravnosnažno rešenje, takozvani izvršni naslov. I on se izvršava onako kako u njemu piše. A oni su htjeli da budu kreativni, verovatno je neko tada imao interes da bude, da predstavi sebe kao čuvara pravosudnog budžeta, zato što je možda, da kažem, bio već imao ideju da bude imenovan za javnog izvršitelja i tako dalje, pa je sebe hteo da preporuči kao pojedinca koji je kreativno sposoban da štiti državni budžet i nekim van pravnim metodama. I na takvoj sednici zauzeti je jedan, ja ću ga nazvati, nakaradan stav koji je trajao sve dotle dok je rukovodilac tog odelenja nije otišao napustio sud i otišao da se bavi drugim poslom. A šta je to proizvelo? Proizvelo je situaciju da su sudije tog odelenja imale masu prigovora koje nisu stizali, nisu uspevale da reše u roku od 5 dana kako zakon propisuje. I pazite, punomoćnici, pravnici, izrevoltirani time da im neko podcenjuje inteligenciju, izrevoltirani time da neko urušava osnovne aksiome pravne nauke i struke, time što se upušta i menja izvršnu ispravu, su krenuli da pišu prigovore, a kada su vidjeli da se po tim prigovorima ne rešava, krenuli su da pišu i pritužbe na rad tih sudija. Pa su se onda te sudije našle u postupku pred Visokim savetom sudstva. I na kakav zaključak to upućuje? Kakav? Da je prevelika cena plaćena zbog ambicije jednog pojedinca da sebe legitimiše i predstavi kao čuvara pravosudnog budžeta. Dobro, idemo sada na uključenje, izvolite. Ako ste tu, halo. Halo, dobro. Izvolite. Drago mi je što imate takvu emisiju da može narod da se bar malo informiše. Eto, pokušat ćemo. Eto, ja ću morati da vas zamolim nešto. Moj sin i snaja su se razvili 2014. godine. Snaja je pripala starateljstvo nad detetom. Ona su među vremenu udala, odvela je dete za Ameriku i mi više ne znamo gdje se dete nalazi. I? Jel imate konkretno pitanje vezi toga? Imam konkretno pitanje. Ja sam se obraćala i vladi i našem ministru policije i ministru inostranih poslova. Svi ćute. Jeste se obraćali ministarstvu pravde? Ono je jedino nadležno. Ma, ljudi, ali ona otud šalje neke krivične prijave protiv mog sina, to je strašno. Konkretno to se radi u Čačku. Znači, ne možete u Čačanski sud, onda jedino bomba da se baci. Gdje, u koji sud? Čačak. U Čačak? Da. Pa šta fali tamo u Čačku u tom sudu? Šta fali? Fali mnogo, verujte. Znači, nijedna ustanova u Čačku ne zna kako je mogla dozvede dete za Ameriku,
Znači, ne znam. Da, to je konkretan primjer vaš. Evo, mislim, da vam kažem, promjena prebivališta u smislu porodičnog zakona jeste odluka koja se ne može doneti bez oba roditelja, odnosno i roditelja koji ne vrši roditeljsko pravo. I to je čak razlog za lišavanje roditelja koji vrši roditeljsko pravo. Međutim, u ovoj situaciji imamo faktičko stanje da je... E sad, da pomognemo gospođi, da li može se uključiti međunarodni neki sud? Tako je, ne međunarodni sud, nego da se obrati Ministarstvu pravde. Ministarstvu pravde, pošto postoji takozvana konvencija o sprečavanju... Da nađu da je otišla. Tako je, i preko Ministarstva pravde će kontaktirati Ministarstvo pravde, ukoliko naravno zna gde se nalazi. Gde se nalazi dete. Jer ovde, da kažem, se može smatrati i na neki način da je... Ne, bit će prejako da kažemo da je dete kidnapovano, ali prosto ne možete promeniti prebivalište bez saglasnosti drugog roditelja. Ne može. Drugog roditelja. To se može podvesti u određenim situacijama i pod neko krivično delo. Obratite se Ministarstvu pravde. Ono je jedino nadležno da rešava po vašem problemu, odnosno po vašem zahtevu. To je jedini način. Ministarstvo policije, nažalost, nije nadležno. Vlada Srbije nije nadležna. Ministarstvo pravde, znači njemu se obratite i naravno navedite gde se dete nalazi, opišite šta se sve desilo kada je, da kaže, majka odvela dete, dostavite pravosnažnu presudu, jer pazite, verujem da je vaš sin onemogućen da održava lične odnose sa detetom. Ne, nema pojma. Dobro, vi pretpostavljate da zovete iz Čačka, jel? Da, iz Čačka. Sada sam htjela još jedno pitanje, molim vas. Izvolite, izvinite. Pa ne bih da prekidam, gospod. Aha, evo, moj sin nije video dete 10 mjeseci. Znači, mi smo onemogućeni nikako. Znači, ne možemo da vidimo dete koje ima samo 6 godina. Podnesite ovde, Evo sad se radi usvajanje deteta. Ona se udala umeđu vremenu, za samo nekog isto koji živi u Americi i sad oni usvajaju dete. Šta ću mi da radimo? Gospođo, morate da budete samo aktivni. Podnesite u, da kažem, dogovoru sa svojim punomoćnikom, advokatom, podnesite odgovarajuće postupke pred domaćim pravosudnim organima, odnosno domaćim imaocima javnih ovlašćenja i pred Centrom za socijalni rad, a po potrebi podnesite i krivičnu prijavu. To je naravno paralelno. To je drugi kolosek u odnosu na ovo što sam vam predočio, a to je da se obratite Ministarstvu pravde da ono zamolnim putem interveniše kod Ministarstva pravde države u kome se dete nalazi, da tražite da se dete vrati ovde, upravo na osnovu te konvencije koja sprečava, da kažem, sprečava onemogućavanje prava deteta. E, dobro, sad da dostavimo mogućnost... Ja se izvinjavam, molim vas, ali Ministarstvo pravde je u Beogradu, je li tako? Jeste. E, dobro, sad ste dobili dobar odgovor i da dam mogućnosti nekom drugom pre nego što ja ovde uginem zbog kašlja. Ajde ovako, ajmo da sada malo vidimo da je ova tema čak intrigirala i genijalnog Đorđa Balaševića da napiše jednu pesmu gde se pominje i sud i časni sud i tako da je pogađate, dakle da sad malo uživamo nekih 2 minuta. Ne lomite mi bagrenje. Broj 1. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude. Vi barem imate posla, jer čud je čud, a sud je sud. Verujem, cenjena glavo, da si učio pravo, da svakom sudiš pošteno, jer čast je čast, a vlast je vlast. I sve po zakonu, zato sam prvi, ne bi bilo sve te krvi, da je bilo sve po zakonu.
vlast je vlast. Sve ja to poštujem, o da. Tu su paragrafi, pa zagrabi nek isto je i đavolu i đakonu. I nek se zna. Nek su mi gazili njivom, mojom se sladili šljivom. Uvek je lopova bilo, jer čuk je čuk, a vuk je vuk. Nikada zlotvora dosta, suša mi uništi Boston. I led se prospe pred žetvu, a led je led, a red je red. I prekardašilo, imao sam magremovu šumu, tamo dole, prema drumu, pa sam čekao. Red je red. Ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe. Lepo sam im rekao, ne lomite mi bagrenje. Bez njih će me vetrovi oduvati. Dok ste vi uživali u ovoj predivnoj muzici, ja sam malo se ovako oporavio, što se reći. Nešto krenuo da me ode golica, znate ono kad nazebeš pa i alergija i naziv. Da nisu streptokoke. Daleko od toga, nadam se. No dobro, hajde sada vi. Dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, poštovanje iz Beograda se javljam. Kraj telefona je Biljana Kuđerović-Bešić. Pozdravljam vašeg gosta, mladog advokata. I ne lomite nam nadu u pravo, to bih ja rekla nakon ove pesme. Moj deda je bio advokat, jedan od najstarijih u advokatskoj komori Beograda. Ja vas molim da mi kažete, dva pitanja imam. Vodimo spor 20 godina. Nakon 20 godina čekamo da advokat koji je već promenjen nekoliko puta, u međuvremenu šestoro ljudi je umrlo u tom sporu, koji se vodi jer je izdat lokal na nacionalizovanom zemljištu koje je pripalo opštini Zvezdara. Da ne gušim goste i gledaoce sa ovaj problemom pravnim koji je u našoj nadležnosti, pitam, da li je normalno da niko od sudija ne može da donese presudu? I da li je normalno da me sada po ovom novom rasporedu sudstva ubeđuju da četvrti sud kome je bila nadležnost predmeta prešlo je u zgradu aeroinženjeringa? Sad vas pitam, kako je moguće da me neko šalje posebno na arhivirano odeljenje, a u pitanju je isplata depozita? To je jedno pitanje. I drugo pitanje, ja bih volela da vidim koliko su advokati u dogovoru, mislim po protokolarnom profesionalnom opredelenju, sa visokim sudstvom, da se uvede neka kontrola i među sudijama. Tako je, pravo pitanje. I molim samo još ovu konstataciju, oštećena sam, 15 godina nisam dobila svoju platu, radila sam predsjedničke izbore, medijsku kampanju 2003. na 2004. Kojim to zakonom funkcionišu političke stranke ako ne isplate angažovano osoblje i ne sklope ugovor sa njima? Ko vam nije platio? Koalicija Evropski blok Srbije i Dijaspora i Narodna radikalna stranka. E, tako konkretno. Ja sam samo prebačena, jer sam bila u Patriotskoj stranci Dijaspore, prebačena kao kvalitetno osoblje i niko od nas 15 nije dobio dinara. E, znači, super ste sve rekli, konkretno hvala vam na konkretno, tome. Konkretno, hvala vam na odgovoru i želim gospodinu mladom puno uspeha i želje da oni sa pravom
uguše ovu nepravdu, jer narod stvarno nema mogućnosti dobija lažne informacije. Hvala vam puno. Hvala puno. Naravno, naravno da ne želimo da vam ubijamo nadu u naše pravo, zbog toga se i bavimo ovim poslom. Ja sam odabrao ovaj posao, nisam odabrao da se bavim biznisom ili politikom, zato što prosto tim stvarima ne bih ni umeo, ne bih ni znao da se bavim, ali prosto ovo je jedino što ja znam da radim. Hvala vam na tome takođe, mladi. Nisam baš, da kažem, toliko mlad. Jeste, jeste, mladi. Nisam baš toliko mlad. Malo sam stariji od sadašnjeg i prethodnog ministra pravde, tako da da kažem, tako? Da, tako da me te godine možda da kažem i za neke stvari diskvalifikuju. Šalu na stranu. Da čujemo ovo što ste rekli, to je pravo pitanje. Šta je pravo? Pravo pitanje, pa jeste. Prosto advokatura se uspavala. Advokatura se uspavala i uspavana je, jedinu svoju snagu pokazala je 2014. godine kada je dosledno i istrajno štrajkovala protiv uvođenja nakaradnog sistema notarijata ili javnog beležništva u naš pravni sistem. I tada je advokatura pokazala da nije samo ono za što se u javnosti percipira, odnosno da je upravo suprotno od onoga što su stereotipovi advokature, da su advokati zainteresovani isključivo za novac, da bi đavolu prodali sve kako bi ostvarili prihod, da bi prodali svoje klijente i sve što imaju samo da bi stekli novac. To apsolutno nije tako, ne zato što sam ja, da kažem, pripadnik advokatskog esnafa i zato što želim da branim svoju profesiju. Advokati su pre svega branitelji građana, svojih klijenata. Naravno da građani ne mogu uvek da budu zadovoljni uslugom kojim je pružio advokat, naročito ukoliko, da kažem, nisu uspjeli u nekoj pravnoj situaciji ili ukoliko zbog nekih okolnosti imaju lični eventualno i animozitet prema svom izabranom advokatu. Ali ovde kada govorimo o jednom širem smislu, advokatura se jeste uspavala. Upravo iz razloga što su i advokati prosto zaokupljeni svojim problemima. Kako da prežive, kako da većina advokata, kako da prežive, kako da izađu na kraj sa mnogobrojnim obavezama kojim se nameću, kako da izađu na kraj sa mnogobrojnim novim institutima. I upravo onome o čemu smo govorili na početku naše emisije, a to je da ne mogu da garantuju za pravnu sigurnost. Pazite, kada vi ne možete da garantujete svoj stranci, svojim klijentu nešto što predstavlja aksiom prava, kako možete vi da budete uopšte sigurni u ono što radite? Jer prosto, ukoliko, ne znam, jedan sud donese 5 odluka u istom činjeničnom i pravnom osnovu, a šesti put odluči drugačije, kako vi da to objasnite svoji stranci? Šta da joj kažete? Pa ne znam, ja, znači ona priča o američkim advokatima koji odmah kažu vi ste u pravu, dobit ćete taj proces, ja ću da vas zastupam, teško da ode možda. Da vam kažem, ja nisam nešto, naravno Amerika je velika civilizacija, ali prosto nisam sklon da verujem u neke stvari u kojima nisam lično prisustvovao i u kojima nisam lično učestvovao. Pa nisam, sam čitao. Da, verujem da je njihov pravni sistem ipak mnogo uređeniji nego naš, siguran sam i verujem. Iz tog razloga da kažem, želeo bih i da i nikada nisam bio u Americi, pa bih i volio da vidim kako, da iz prve ruke, kako funkcioniše, kako izgleda ta velika civilizacija. Međutim, ono što je naša gledateljka postavila kao pitanje je pravo pitanje. Naši predstavnici u Visokom savetu sudstva do sada su po pravilu bili, bile kolege koje nekako nisu imale snagu i energiju, a možda ni specifičnu težinu da se u tom Visokom savetu sudstva izbore za neke stvari. Pazite, u tom Visokom savetu sudstva, pored, da kažem, sudija svakog ranga, odnosno sudija sudova svih svakog ranga, sede i predstavnici profesure i predstavnici advokature. Upravo je advokat taj koji je predstavnik glas naroda u tom Visokom savetu sudstva. I on je taj koji treba da kaže, ovaj sudija ne može da napreduje. Zašto? Zato što ga advokatura neće, zato što znamo kako donosi odluke, kako radi, šta radi. Apropo ono što je gospođa rekla. Apropo, mi do sada nismo imali adekvatne predstavnike i to je, da kažem, suštinski problem. Mi smo profesija koja je zapisana u Ustavu, a tu svoju, da kažem, tu svoju, a, to, to,
taj svoj prerogativ uopšte ne koristimo. Naši predstavnici do sada u Visokom savetu sudstva i Državnom veću tužilaca su bili poprilično bledi. I to jeste, da kažem, naš interni problem, koji se nadam da će biti razrešen na izborima 10. juna, kada će se konačno, da kažem, i rasplesti ta situacija koja se, da kažem, i po sredstvima javnog informisanja često spominje, a koja se odnosi na to, na uređenje Advokatske komore Beograda, kao i na predstavnike koje će Advokatska komora Beograda dati u Advokatsku komoru Srbije. Advokatura je posljednja brana. Znači, posao advokature jeste da brani građane isključivo. I glas advokature treba da se čuje u našem društvu isključivo a kroz glas građana, odnosno fizičkih i pravnih lica koje upravo ti advokati zastupaju. Dobro. Ajte, malo ste čekali, nadam se da ste tu, izvolite. Dobar dan, pozdravljam gosta u studiju i Nešu. Sličan problem kao što je Neša izneo i kao što je ova gospođa iznela, ja sam imao problem gde su dva advokata, ja nisam znao da su oni prijatelji, dva advokata, da ne bi gubili, oni ja sam izgubio stan, izgubio suđenja, zato što je predsjednik suda bio u sprezi sa policijom, bio u sprezi sa našim predsjednikom suda, a advokati koji su to zastupali... Je to pretpostavka ili imate neka saznanja neposredna? Da, pa imam svu dokumentaciju. Kako znate da su bili u sprezi? Kako znate? Ste bili prisutni kad su menjali pare? Šta? Zato što sam ja platio i ljudi koji, to je mala varoš, pa se zna sve. Tamo se zna sve. Tako da je i predsjednik suda i sudija, oni su bili isto tako prijatelji. E, znate šta, gospodine, ovako, ajmo malo da konkretizujemo stvari. Kako se zove ta mala varoš? Bečej. Bečej. Je Bečej? Da. Dobro. To je jedna stvar. Drugo vas nećemo pitati pošto zadiremo u privatnost. Ali da znamo, da lociramo, zato što je to mnogo važno, jer gledaju nas vjerojatno i u Bečeju. Pa, hajde da malo popričamo o tome. Pa neka nas čuju. Hvala puno na uključenju, shvatili smo problem i sad ćemo da čujemo i mišljenje našeg Ivana, da čujemo da li i kako je to i kako da se konačno sa takvim problemima, evo, mala sredina, izborimo. To je da vam kažem, to nije nešto što je novost, nije nešto što je, u malim sredinama je od vajkada, od kad je sveta i veka postojala, da kažem, svi se znaju, postoji takozvane nevidljive sprege, znate. Znači, prosto u malim sredinama svi se znaju. Te veze nekada, veze, kad kažem veze, ne mislim veze u pežorativnom smislu, ali mogu biti nekada i nevidljive. I ono što, da kažem, o čemu ja često govorim, jeste upravo i jedna nesrazmerna procesna pozicija nas, advokata iz Beograda, kada odemo u unutrašnjost. Počevši od toga da nam se suđenja zakazuju jako rano, znate, u 8 sati ja treba da stignem u neki sud koji je udaljen odavde 150 km, a neko želi baš advokata iz Beograda upravo iz ovih razloga. Jer želi da ostane, da kažem, želi da svoj problem reši bez uplitanja, odnosno bez uopšte namere da razmišlja da li postoje nekakvi dogovori, nekakve sprege. Prosto želi da se izopšti iz te sredine i želi da prosto neko potpuno neutralan, ko apsolutno nema nikakve veze sa tom sredinom, reši taj njegov problem. I ja moram da kažem, znači, da u tim malim sredinama da postoje poprilično, to je ono čemu smo govorili. Ne može jedan sud u Bečeju da sudi drugačije od suda u Pančevu. E, a to se... Redovno. A pogotovo je veliki problem. Znate gde? Ono čemu sam vam ja pričao. Naprimjer, kada mi izazovemo sukob nadležnosti, odnosno pozovemo se da postoji ugovorena nadležnost. Vi i ja smo nešto ugovorili nadležnost suda u Beogradu. Dobro. Vi i ja smo ugovorili nadležnost suda. To je ugovorom. Ugovorom, nebitno, bilo kakvim. U slučaju spora, trajala. Nadležan je ugovor u Beogradu. Vi i ja umeđu vremenu dođemo u spor. Vaš advokat, da kažem, procjeni da mu je izvesnije da se sudi po, da kažem, mestu prebivališta, boravišta svoje kancelarije, odnosno, da kažem, suda pred kojim postupa. I cela priča, znači žalba,
žalba na rešenje kojim se, na primjer, odbija, kojim se odbija ili prihvata prigovor mesne nadležnosti, završava se takođe na teritoriji tog suda, višeg suda, koji je po pravilu drugi ulaz u odnosu na osnovni sud. I vi nemate ni jedan drugi redovni i vanredni pravni lek. I to je ono što smo malo čas govorili. Vi ostajete osuđeni da se sudite u jednoj sredini i samim tim kada ste, kada je prekršeno to procesno pravilo, kada vam je uskraćeno vaše, da kažem, ustavno pravo da na slobodan pristup izabranom sudu, vi ste nešto i ja izabrali sud kojim ćemo da se sudimo. Dakle. Pa ne može taj sudija tamo da svoju maštu i svoju kreativnost razvija tako na uštreb procesnih pravila i aksioma. A koliko si već toliko maštovit i kreativan, izvoli prijatelju, imaš tamo složene predmete koji ti traju po 10-15 godina, pa ih reši. Pa i sad imam jedno pitanje koje, ajde prvo vi, da ja ću posle da pitam. Izvolite ako ste to još uvijek. Jesam. Znači da pitam pitanje. Da? Pitajte. Izvolite. Vidite, imao sam poslovan objekat na prostoru gde je proglašen opšti interes. Na tom prostoru je neka sredina seoska gde objekti 90% čak i više nemaju dozvole za grad. Ja sam na taj poslovni objekat plaćao porez na imovinu. Taj objekat je ucrtan u katastru, ali nemam dozvolu za grad, kao i ostale komšije, recimo. Dobro. Prilikom eksproprijacije, opština je meni porušila te objekte zbog nemanja dozvole za gradnju, a ostali građani su naplatili svoje objekte prilikom, naravno, eksproprijacije. I sad se ja budim, zbog čega sam ja tu izuzet, da li je tu diskriminacija u pitanju, da ne kažem korupcija, a ostalima je svima plaćeno. I ono još 3 minuta, molim vas da se malo skratite ovo, da sabijete. Dobro, to je to. Da sam ja u pravu što se tužim da mi te objekte... Vi ste sigurno, da kažem, u pravu što ste inicirali postupak pravne zaštite. Kako će se taj postupak okončati, mislim da nije uputno da mi ovde predviđamo, prosto svaki postupak je postupak za sebe. Ali svakako pokušali ste da zaštitite svoja prava, interese i trebate da budete istrajni i dosledni u tome. To je jedino što ja mogu da vas posavetujem sa ovog mesta. Da. Hvala vama što nas gledate i što ste učestvovali u ovom programu, u ovom delu programa. I sad ja nešto ovako lično da pitam, mogu? Naravno. Kada dođe klijent i kaže to tako, da i vi shvatite da nije u pravu, što radite onda? Ne prihvatam, jer ja lično nikada ne prihvatam predmet. Ne, predmete u koje ja ne verujem, nikada ne uzimam da radim. Nikada. E, to mi je bilo važno da nikada, čujem. Nikada ne uzimam da radim predmete u koje ja lično ne verujem. Prosto umem da budem i često sam i kritikovan na strane svojih kolega iz kancelarije da sam i malo agresivniji nego što bi to trebalo da bude, ali prosto morate verovati u ono što radite. I samo na takav način možete imati progres i napredak u svom radu i svom, pa i poslovanju. Dobro, ako vi ne prihvatite tog klijenta, neki od vaših kolega prihvati. Pa, i šta sad? Vrlo verovatno. Možda on ima drugačiji pravni stav, drugačije stanovište, možda i bolje sagledava, možda na kraju krajeva i bolje zna od mene. Možda će on i uspjeti da se iznese. I možda nije dovoljno častan kao vi. Pa ne bih to tako, ne bih to tako rekao. Ne, nemojte, molim vas. Znači, ja moram, ja se izvinjavam. Ne bih to tako rekao. Ja tako pitam. Apsolutno ne bih to tako rekao. Možda ja i nisam dovoljno hrabar da se upustim u neku, da kažem, pravnu situaciju. Ivane, sve mi ličite, samo da ste kukavica mi ne ličite. Pa prosto ne bih rekao da je bilo koji kolega od mene manje časniji. Naprotiv, prosto svi advokatura, advokatska profesija je ono što ja ističem svaki put kada imam priliku da negde javno nešto kažem, jeste nauka. Znači, vi kad prihvatite mene kao klijenta, vi ste za neki način već shvatili da sam u pravu i možete na neki način, iako je to ali da nemoguće... Ali vam ništa ne garantujem. Pa mogu samo da vam garantujem svoju posvećenost. Pa prosto ne, zato što mi iskustvo pa uči. Onda, očigledno da smo tu na sad klizavom terenu dvojakih standarda. Znači, vi za vas je to sve jasno. Učili ste škole, položili kako se to zove, pravosudni ispit. Sve ste to uradili. I vama je koji dan jasno da je Neša Pavlović u pravu tom slučaju. A onda ipak niste sigurni da će sudstvo Neša iskustvo me uči da ne mogu da garantujem kada je da kažem, kada su i neke proste i tipke stvari u pitanju, da ni tu ne mogu da garantujem ništa. Prosto, to je ono što čemu smo pričali na početku naše emisije. To. A to je, ako je jedan sud u stanju
da u istoj činjeničnoj i pravnoj stvari odluči pet puta na jedan način, a šesti put na drugi. Pa, u Požegi jedan, na jedan način, u Rumi na drugi. Ma tako. Čak i isti apelacioni sud ume da donese u drugostepenom postupku drugačije odluke. To, meni ovako prođe vreme, a i vama verovatno, ali sad nam stiže gospodin Mirko Butulje, pričat ćemo o autosportu, pričat ćemo o automoto savezu Srbije. Shvatit ćete zbog čega je važno da imate onu malu karticu koja ne košta praktično, pa mnogo i mnogo je malo košta, odnosno ono što može da vam da. Vesti, ali još nešto da kažemo, dakle, još jednom, vi koji pratite ovaj program na IPTV-u, IPTV, dakle, sad da skratim ovu priču, 518. kanal, bre! Šalim se, ajde, vesti.